Ćao drugari, dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Šta Dene. Mi u današnji epizodi nastavljamo sa novitetima iz Meka. Prošli video smo probali Crispy Supreme pileći Mac sandwich koji je bio veoma dobar. Jedina negativna stvar bila je cena. A u komentarima ste mi napisali da probamo i guacamole burgere, odnosno da probam guacamole burgere. Tako da ćemo danas da probamo dva Mekova guacamole burgera. Meni je dostava upravo sada stigla. I ajde da vidimo šta smo sve tu dobili. Poručili smo, naravno, kocu, jedan standardni obrok, evo ga ovde. E, ovde su nam naša dva burgera iz Meka. Imamo beef guacamole i chicken guacamole, to bi trebalo tako da bude. Imamo ovde naravno zvrh krompiriće. Iz nekog razloga salsa krompiriće, odnosno cheese krompirići, ne mogu da se dobiju kada poručujete online. Šta mi fali ovde? Fali mi, evo je ovde naša drška, znači Mek dostava ispoštovala sve kako treba. Imamo kakva je koca, da li je dobro, ovaj put smo uzeli Coca-Colu, da vidimo šta kaže. Baš kako treba da bude. Ok, ovde su naša dva burgera. Što se cene tiče, guacamole chicken obrok nas je koštao 1220 dinara. S druge strane, guacamole beef burger je koštao 1000, okruglo 1000 dinara. Tako da, za 1000 dinara za burger iz Meka ja zaista imam visoko očekivanje. Vidjet ćemo kako će to da prođe. Vi naravno ne zaboravite, lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde ovo da otvorimo da vidimo kako izgleda. Sastojci guacamole burger chickena su zemljička posuta sa usamom, pileće, panirano belo meso, guacamole sos, iceberg salata i paradajz. I to je to, veoma jednostavno. Zanima me kako će to da se prevede na sam burger. Ajmo da ga otvorimo, nadam se da možete da vidite ovo. Ok, evo kako izgleda. Pa dobro, zapravo izgleda zanimljivo. Iskreno, koliko ja mogu da vidim ovde, veoma zanimljivo. Čekajte da ga izvučemo, nema one salvete što je bila, na primjer, sa Crispy Supremom. Međutim, koliko mogu da primetim, i na kutiji ima dosta guacamole sosa. Da vidimo, ovako deluje zapravo prilično lepo. Ajde da otvorimo ovu zemljičku da vidimo, imamo tu paradajz, tu iceberg salata, gomila guacamole sosa zapravo, što je veoma dobro. Jedan paradajz i panirana piletina, dole na dnu ne bi trebalo da imamo ništa. Vreme je za jedan šrdi split da vidimo kako to zapravo deluje. Ajmo da vidimo. Šta kaže naš šdj split, kaže, evo ga, opa, pa, okej, ne deluje nešto preterano bogato, ali isto tako deluje zanimljivo. Tako da, ajde da probamo jednu polovinu i da vidimo kako ovaj guacamole pileći sandvič zapravo deluje. Ljudi, prijatno. Okej. Neko kako je u standardan McDonald's. Guacamole sos je lep, paradajz je lep. Piletina u poređenju sa Crispy Supremom suvlja. I ono što mi definitivno fali ovde da ima još nešto na donjoj. Na donjoj ovoj zemljički mora bude još nečega. Mislim, solidan je, ali u poređenju sa Crispy Supremom ne može se porediti. Bukvalno klasa ispod. Ako se budete, na primjer, odvojili između Crispy Suprema i guacamole chickena, mislim da je Crispy Supreme jasan izbor, najiskrenije. Ali, okej, opet. Da li bih uzeo obrok i platio 1220 dinara? Ne, nema šanse. Idemo dalje. Guacamole beef burger. Kaže, zemljička posuta s usamom i makom, meso 100% govedina, guacamole sos, svež luk, iceberg salata, paradajz i cheddar sir. Da, da. Definitivno dosta bogatiji burger bi ovo trebao da bude i cena za ovaj burger preko dosta je bila 1000 dinara. Ajmo da ga otvorimo. Da ga otvorimo, da vidimo kako to izgleda. Evo ga ovde. Da, da, vidi se ovo fancy. Ovo je premium, ona zemljička, najbolja Mekova zemljička koju oni prave. Gomila salate, pogledajte ovo. Ovo je već, velika stvar, ovo je već zverka što bi se reklo od sandviča ili ti burgera. Verovatno ovo su najvećeni Mekovi burgeri. Ja ovdje vidim dva mesa, nadam se da sam dobro primetio. Imamo ovde dva mesa, imamo prazan top, sir između dva mesa, onda imamo paradajz na dnu i guacamole sos sa iceberg salatom je ovaj put na dnu, nije na vrhu. Znači, kod pilećeg burgera bila je na vrhu, ovde je na dnu. Tako da izgleda veliko, ali da vidimo da li je ukusno, to je ono što je jako bitno. Da vidimo šta ima da nam ponudi novi premium burger iz Meka. Guacamole beef, boga mi, šdj split kaže,
ovo deluje veoma, veoma sočno. Ali da vidimo da li je zaista to tako. Ok, drugari, prijatno ljudi. Dobar ukus mesa, pun ukus mesa, jako dobro. Uzmemo još jedan zagrizaj. Veoma bogat ukus, ako mogu tako da kažem. Sir je veoma jak. Kombinacija mesa i sira, svi znamo da funkcioniše savršeno iz meka, tu nema nikakve priče. Međutim, ako mogu da primetim, opet nekako mi deluje kao da ovaj guacamole sos je previše nekako lagan. Kao da ne daje neki preterano jak ukus, tako mi deluje. Kao da je neko više nekako neutralan nego što je, ne znam. I možda je kao da nije tu nekako. Mnogo jače osjećam ovih paradajza nego guacamole sos. Osjeti se kremastost avokada. Osjeti se da je sos tu. Međutim, kada zagrizete ceo sandvič, onu kombinaciju celu, previše neko deluje light. Kao da ne možete da idem goveđi burger. Ne znam kako drugačije da kažem. Neko deluje neko razređeno, razvodnjeno, nekako kao da mogu da pojedem 15 ovakih burgera. A ovo su prilično, ovo je prilično velika pljeskavica zapravo. Tako da zanimljiva kombinacija. Da li vredi probati? Mislim da vredi da probate. Da li bih ga redovno kupovao, opet kažem, verovatno preko triple cheese-a ili Big Mac-a koji su fazno duplo jeftiniji od ovoga. Zaista jako je teško reći da bi ovo redovno kupovao. Ali zanimljiva je kombinacija. Za razliku od pilećeg burgera koji apsolutno mislim da nema nikakvu poentu, ovo je zapravo okej i vredi probati. Ali sad, da li bi se ono lomio, išao u Mac da bi poručivao samo guacamole beef? Mislim da ne. Mislim da je ono klasičan kao sezonski burger koji će biti tu 2-3 mjeseca i posle toga će izaći iz rotacije i ubacit će Mac nešto drugo. Zanimljivo da se proba. Delo neko kao neki light burger, kako drugačije da opišem. Zato što taj sos baš neko razredi tu neku paletu ukusa da ne bude preterano teško. Zato što sos je dosta neutralan, nije slan i onda upija tu svu slanoću koju imate sa pljeskavicom, sa ostalim prilozima. I onda jednostavno deluje kao nekako light verzija, kao da ne jedete nešto preterano slano ili preterano jako. Možda je to bila ideja kada su pravili ovaj burger. Nije loše, kažem, ali opet ne mogu kažem da sam odušljen ili da sam oduvan. Tako da, društvo, na tome ćemo da završimo. Napišite u komentarima da li se slažete ili se ne slažete sa mnom. I naravno, pišite također šta bi mogli da probamo sljedeće. A mi se vi i ja se u sljedećoj epizodi vidimo neki drugi put. Pozdrav, čao!